Što više imamo tehničkih pomagala, mi nemamo vremena. Što više imamo sredstava komunikacije i lične i globalne, mi smo sve usamljeniji. Mi smo nikad nismo bili usamljeniji. I zaista je u pravu ovaj što kažu Herbert Marcuse, taj čovjek jedne dimenzije. I sad mi znamo koliko smo ubili tamo na 300 km i to saopštavamo, a ne znamo koliko je naših stradalo. Oko nas ljudi i tako dalje. Znači, dolazi se do jedne potpuno paradoksalne situacije. Lako si ušao, a ja ne znam kako će se iz ovoga izaći.